Planinarsko društvo Vis uz podršku gradske opštine Lazarevac realizovalo je akciju Šetemo za zdravlje pod sloganom Proleću u pohode. Akcija je namenjena svim uzrastima, a najradije se odazivaju najmlađi. Idemo do Čibutkovice, do Vrapčeg brda, Čovke i nazad. Kao i prethodnih godina imamo tri staze, pošto su vremenske prilike takve da ćemo moći da održimo sve tri staze. Prošle godine smo zbog loših uslova skratili. Znači, decu ćemo sada razvrstati prema već njihovim mogućnostima i željama. Imamo znači stazu od 10 km, 15 i od 20 km. Mi imamo znači naše redare koji su u majicama, koji se razlikuju u odnosu na ostale učesnike. Svaki taj prelaz je obezbeđen sa našim redarima. Deci uvek savjetujemo i prethodnih dana smo pričali da moraju imati ono obavezno vodu sa sobom, nešto slatko, neki sendvič, neku grickalicu da bi imali ovaj u toku naših pauza. Tako i u slučaju da se desi znači nešto, da neko ima neki zdravstveni problem, dom zdravlja je obavešten i imam znači pokretnu ekipu koju ću u tom slučaju prevesti za ne daj Bože nekoga do doma zdravlja, odnosno ukazati prvu pomoć. Akcija Šetajmo za zdravlje ima za cilj promovisanje sporta, zdravog načina života, upoznavanje okoline i boravak u prirodi. U toku godine Planinarsko društvo Vis realizuje dve ovakve akcije, jesenju i prolećnu.